Draga sestro, 33 dana je prošlo od sahrane moga muža. On više nije tu, ali još uvek osjećam njegovo prisustvo. Noćima oči nisam sklopila. Sate provodim moleći se i čitajući svetu knjigu, ali mislim da se Gospod u ovoj kući više ne nalazi. Čudne stvari su počele da se dešavaju u kući. Mislim da je moj život u opasnosti. Verujem da je razlog toga sve ono što sam ti navela u prethodnom pismu. Nadam se da grešim, ali u jedno sam sigurna. Svakim danom je sve gore i gore. Sećanje na to veče me progoni. Možda sam mogla to da sprečim, ali sada je već kasno. Bojim se! To si ti. Dobro jutro, mama. Dobro jutro. Kako si noća spavala? Loše. Šta nije u redu? Sve je u redu. Ajde da doručkujemo. Ajde! Dobra, mama. Amin. Čula sam da se Katicina, ćerka Verila, takva prostakuša, našla takvog mladića. Kažu da je visoke škole završio. Radi kao doktor. Eko ovaj tvoj, Radmila. Kako je tu uopšte ime Denis? Penis. Šta je tu uopšte interijer i dizajn, a? Pitala sam ja Maricu, čak ni ona ne zna šta je to. Bože, šta će reći komšije, Bože! Kad smo već kod Denisa, dolazi večeras. Molim? Ma kog si pitala? Mene sigurno nisi. Pa onda? Šta onda? Pa jel može da dođe večeras? Dok sam ja u ovoj kući, on preći ovaj prag neće. Jesi li razumela? Ma jesi li me razumela? Prestani da sviraš tu melodiju. Radmila, znaš da je ne podnosim. Prestani da sviraš tu melodiju. Da. A zdravo dušo, ti si. Da. Ma ne, tu je. Ma ne treba ni da pitaš. Možeš doći, da. Živice! Zdravo, Bojana. Kako si? Dobro si? Dođi kod nas. Doći ćeš kod nas. Dobro. Zdravo.
nema veze što mi mama zabranjuje. A daj, nemoj da brineš, dođi večeras. Ostavit ću otvoren prozor. Važi, vidimo se, ćao. U budim u gradu, čudno čudo kažu, jer istina čudno čudo kažu. Znaš da ne mogu pre braka. Ispoštuj me. Jebote živice, 3 godine smo u vezi i ti i dalje nećeš. Pa dokle više da te čekam? Ti i tvoj brak, jednog dana ću oterati tebe i ovu našu vezu u kurac. Sve moje drugarice su već odavno to uradile, samo ja nisam. Znam da druge čekaju u redu za tobom, ali ne mogu više živice ovako, ne mogu. Na početku sezone parenja, alfa mužjak kreće u potragu za ženkom kako bi obezbedio svoje potomstvo. Da bi utvrdio da li je ženka spremna za parenje, mužjak lava koristi Jakobsonov organ. Tokom tog procesa mužjak zadigne gornju usnu, lagano otvori usta i intenzivno udiše vazduh kako bi što bolje mogao da odredi osobinu mirisa ženke. Iako ima položaj na vrhu lestvice čopora, mužjak se može pariti sa ženkom samo uz njen pristanak. Ona svoju spremnost pokazuje na način da legne trbuhom na zemlju i savije rep u stranu. Za vreme kopulacije mužjak zubima drži ženku za šiju. Zbog tog ugriza ženka je instinktivno potpuno mirna. Ako ženka pristaje na kopulaciju, oni se pare svakih 20 minuta, a kopulacija traje 30 sekundi. Laku noć. Laku noć. Laku noć.
Momci, vidimo se ovdje, ako kuće nešto sredi. Zdravo. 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 Pa to nije njegova kuća. Ju, svašta. Gospodar tame je stigao. Sodoma i Gomora. Pusti je! Pusti je! Pusti je! Daj, opet si me raščupala, ej. Pazi. Živice! Ajde da pomuzeš krave. A doručak? I da, sinoć sam zgazio neku pijanderu u vašem dvorištu kada sam odlazio. Šta je tu čudno? Kod nas prolaze svakakvi ludaci. Ili ti Keva rekla nešto za sinoć? Nije. Nisam je ni zatekla kod kuće kad sam ustala. A šta bi ona rekla na to kada bi znala šta mi sada radimo? Garant bi te kastrirala. Ili bi mene poslala u manastir. Pa što se mene tiče, ovo drugo je bolja opcija. A daj! Marš! A stvarno bi te kastrirala. Živice! Večera! Imala sam čudan san noćas. Ne znam šta se desilo, ali sam se probudila u dvorištu.
Zanimljivo, mama. Pričaj nam, šta se desilo? Kao sam čula neke zvuke iz Radmiline sobe. Ma sigurno ti se samo učinilo. Čudne stvari se dešavaju u ovoj kući otkad nas je vaš otac napustio. Čudne. Mama, zašto nam nikad ne pričaš o tome? Šta se desilo to veče između tebe i tate? Vaš otac je odavno skrenuo sa puta gospodnjeg. Odavno. Šta to treba da znači? To! Menjamo temu. Jedi. Mama, večeras ima koncert u Rupi, pa sam se pitao da li bih mogao da idem. Može. Samo dođi kući do 10. Ali mama, koncert počinje tek u 23 časa. Pa jel ti ništa nisi naučio od jutros, a? Da si se nacrtao od 22 časa. Dobro, mama, dobro. Ujutru rano idemo u crkvu. Neki treba da se ispovede. Radmila! Dodaj mi so. Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Imate ćevapa? A, ćevapa nema. Dobro, onda jednu svinsku glavu za poneti, sam ću ih napraviti. Važi. Evo je, kralju. Bravo. Koliko novaca? Ne treba ništa, kuća časti. Hvala, doviđenja. Bravo, pozdrav. Zdravo, komšija.
Mama, jesi se spremila za crkvu? Evo sad ću. Pozovi Radmilu. Dobro, mama. Lepa bila sahrana. Dostojanstvena. Odličan govor održao pop. Odlično, odlično. A vidi ovu peričku. Vidi. Obukla istu haljinu ko prošle nedelje. Ma daj, mislim. A vidi ovu. Šta je? Udostojila se da dođe na misu posle 3 nedelje. A tvoja čerka Ana Marija? Šta je bilo? Videli smo kako se ucara s nekim mladićem. Da, Molim? da. Ti ne znaš. Ko je taj uopšte? Mislim, kakve familije, ko su mu roditelji, ne znaš? Pa ne znam, nisam ga ni redovno upoznala. Šta? Ana Marija. Pa kako to dozvoljavaš? Jo, naopako. Znaš šta, ova današnja mladež ne zna redovno ni Ave Marije otpevati. Pa stvarno. Izvinite, molim vas. Pa dobro što si me rekao. Pa jel da? Dođi vamo. Čujem da se ucaraš s ovim tvojim ponovo, a? Zabranjam ti da se viđaš s njim. Jel čuješ da ti kažem? Hoćeš da oborkaš ime naše porodice? Ne možeš da mi zabraniš, svakako ću se viđati s njim. Ulazi u crkvu da se ispovediš sunce, ili ti jebem, ulazi! Nije mi obvezi čega da se ispovedam. Gde ćeš? Gde ćeš? A crkva? Kakva majka, takva ćerka. Možda sačuje. A pogled kakve čarape obukla. I onda došle 3 cigana. Ja jednog odmah nabo, ova dvojica pobegli. Usrali se. Od mene. Izvinite, dođi vamo. Ne mogu da izađem na kraj s tvojom sestrom. Moraš mi pomoći. Idi prati i vidi šta radi. Ajde. Dobro, mama. Ajde. Mamu mu jebem! Uobičajeno. Hvala. Zdravo, šampione!
Gde su? Gde su? Alo? Gde ste? Koji debil? I ti si čula nešto? Ne. A ti? Ne. Mora da mi se opet nešto učinilo. Nego, gde si ti do sada? To je moja stvar. Dok si u mojoj kući poštovaćeš moja pravila. Ili si ih već zaboravila, a? Pa da te podsjetim. Član 73, tačka 7, pasus 3. Svi članovi porodice moraju da prijave vreme odlaska i vreme dolaska. S tim da se vreme dolaska ograničava na 22 časa. Svako nepoštovanje ovog pravila rezultuje kućnim pritvorom. Na najmanje 7 dana. Dosta! Znam tvoja glupa pravila. I onako nećeš morati još dugo da me trpiš. Gde ćeš? Gde ćeš? Ja još nisam završila! Opet kasniš. A daj, pusti me. Opet sam se posvađala s mamom. Hajde da ubijemo mamu. Izvini, oko čega ste se sad posvađale? Zakasnila sam kući, a znaš kako zna da odreaguje na tako Dobro, nešto. ajde, bit će sve u redu. A sumnjam. Već sad je toliko nepodnošljiva. Šta će tek biti kad joj kažemo za ono? Za koje? Ajde, pričat ćemo sa mojima, bit će sve u redu. Dobar dan. Dobar dan.
Gospodine, dobro ste? Po nalazima vidim da ste slomili 13. rebro. Ne znam samo kako ste uspeli to. Igrao sam se sa Danicom. Danica vam je sestra? Da. Pa, znali ste da imate 13. rebro? Ne. Ako nemate nikakvih drugih problema, ja bi da vas uputim kod specijaliste. Otišla sam kod Marice! Jeste čule za ženu od Pere Mesara? Niste čuli? Šta? Ona mi pričala u poverenju, ali u poverenju. Kako njenom Peri ne može da se... Šta ju? Da. Pa se povremeno viđa sa Đurom radi sopstvene satisfakcije. Satisfakcije? Sa kojim Đurom? Pa Đura Pastuv. A ja mislila Đura, hrišćani. Aha, kad si ga posljednji put videla na misi? Ajde, molim ti, jeste hrišćani, da. A kad smo već kod poverljivih priča, uskoro možemo da očekujemo novu svadbu. Baba Kata. Znaš Baba Katu? Zagledala se ono novog profesora Milića. A ne, pazi, ne, vidi. Moja čerka ih je videla tamo iza škole kako se smaču moje baba. Ja ne znam šta vam vidi na njoj. Ladno. Nego ajde su ozbiljni. Šta je to toliko bitno kad smo morali odmah se nađemo? Ajde pričaj. Slušajte me, ali u poverenju. No, u poverenju. O, Bože. Nešto me progoni u mojoj kući. Šta? Neko zlo. Ako možete, pomozite mi. Ajde. Neću te vrađbine, ne. Nisu te vrađbine, ajde okreni, molim te, pa neće to ništa da ti menja sudbinu, samo će ti kaži šta treba da radiš. Ajde kreni. Čekaj. Ajde. Marice. Čekaj, izvinite. I... Šta? Čekaj malo. Sad može. Šta ti pušiš? Pa šta je? Osjećaš neko zlo u tvojoj kući. Da. Pa vidim ja. Sve više se bojiš. Pa vidim da. Misliš da si ti kriva za to? Da. Pa vidim ja. Da. Jel misliš da su za to krive tvoje grešne misli? Ne. Ne. Vidim ja. Ajde, bodi 3 puta. Tuga, bolest, smrt. Da vidim. Drži. Tuga, bolest, smrt. Pa nije to ništa strašno, vidjela sam ja i gore stvari.
A kad si ti? Prvi put. Meni mama ne da to radim pre braka. Pa razumem ja to. I meni je otac zabranjivao da se sam kupam do 25. Tatiće! Tatiće, ne! Tatiće! A vidiš da sam ispao, sasvim okej. Bliži se 22 časa. Vidimo se, šampione! Ti si kriva! Živice! Tu se, mama. Mama? Opet nisi smela da spavaš sama. Što te muči, dete moje? Šta se desilo to veče, Ana Marija? Zar misliš da je to pravi razlog tvojih patnji? Nisi mu posjetila grob od njegove sahrane? Zdravo, Bojana. Ćao, Živica. Slušaj, ne mogu više ovako. Ne mogu više da čekam na tebe i na ta tvoja glupa verovanja. Mislim, izgleda kao da su ti ona bitnija od mene. Znaš da te volim, ali ne mogu biti sa tobom dok se sve to ne promeni. Zašto? To je to. Gotovo. Zašto? Zašto? Zašto?
Burada. Uplaši me, idiote. Šta radiš ovde? Bojana. Šta se desilo? Pa znaš, ona hoće da mi znaš, mi prasiće hoćemo da imamo. To. Da, otprilike. Pa šta mi je činiti? Da li ima želje za tim? Nemam. Daj, ne laži me, majmune jedan. A non stop ideš naokolo napaljen. Prisluškuješ mene i Denisa, čak si i sirotu Danicu zaskočio. Dobro imam. I? U čemu je onda problem? Pa znaš da ne mogu pre braka. Slušaj, ako se vi stvarno volite, to je prirodna stvar i ništa loše ne može da proizađe iz toga. Razume to Bog. Sigurna si? Ma 100%. Razume to Bog, razume to Bog, razume to Bog. A gde to piše u svetoj knjizi? Rekao mi je. Pa ja sam mislio da i ti... Razume to Bog, razume to Bog, razume to Bog. Tu sam! Ups! Bojana! Tu sam! Draga sestro, stanje je počelo da se pogoršava. Priviđenja su sve intenzivnija. Drugarice mi predviđaju smrt. Očekujem da se nešto loše desi svaki čas. Izgleda da je kvar ozbiljniji nego što sam mislio. Gasi, Tomić. Kažem, gasi! Predelo te čekati. A! Daj, Živice, pa nije to za tebe. Da li ti sada gajiš neke emocije prema meni? Da li se mi sada opet zabavljamo? Pa da, Živice. Da li sam te zadovoljio? Pa... Da, jesi. A šta će mama da ti kaže za to? Pa ona ga je već videla. Pa ne mislim na to, nego ono sinoć, znaš. Sinoć. Mama. Živice! Mama, jebao sam! Šta mi je sada činiti? Hoću li dalje ići u raj? Šta? Pa bio sam u dilemi, ali Radmila mi izašla u susret. Radmila? Radmila i ti? Incest!
Ako je tako, i ako ste odlučili da živite zajedno, mi ćemo vam pomoći. Sedim. Ne tu. Uzmi keks. I? Šta ćemo sada radimo? Pa ja sam mislio da se verimo, pa ću onda da je ženim. Da ženiš? Da, mama. Pa jesi ti normalan? Šta te je sad spopalo da napraviš takav greh? Jesam te tako edukovala? Znam da sam malo uranio, ali ja ću da je ženim, pa ću tako biti ispravan pred Bogom. Da ženiš, da ženiš, da ženiš! Pa Radmila je rekla da će Bog razumeti. Radmila! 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 Radmila je rekla! A gde je sad Radmila? Sa Denisom. Sa Denisom? Nije joj dosta! Ajde, polazi da je nađemo! Pa ja ne bih, mama. Ma polazi kad ti kažem! Polazi! Ti prisluškuj šta će da govore, a ja ću čuvam stražu. Ajde! A kako će se zvati ako bude muško? Pa Frank, po mom dedi. A daj, želim da moje dete ima budućnost. Pa što ima veze, moj da je Frank bio uspešan čovjek. 45. godine je pobio kamion pun Nemaca, znaš. Imao 3 jutra zemlje, imao 30 krava, znaš. Imao klanicu. Dobre bi ga posle imao i onu mlekaru, tu se zajebao. Ali to je bio deda Franki. Čovjek i po. Patriota. I mesar. Dobro večer, gospođo. Gospođo, ovde večeras ne možete spavati, pošto moram da istovaram seno. Gospođo! Jebem ti turiste. Kako se dozvolio da na Radmilina bitanga dolazi u našu kuću? Zašto? Dečko je sasvim u redu. U redu, pa ne znamo ništa o njemu. Ne znamo iz kakve porodice, ne znamo je li vernik. Ne znam i ne zanima me, zar je to toliko bitno? Da li je bitno, da li je vernik? Krajnje je vreme da prestaneš da se mešaš u njen život. Zar je malo što su propastila moj, pa trebaš i njen? Pogledaj sina, pogledaj šta si od sina napravila. Šlicu mi ne diraj. Žukino, nevernič, gubi se kad ti kažem, gubi se!
Gde si, mama? Tražim te čitavu noć. Pa ne znam, otkud je uopšte ovde? Jesi pratio Radmilu do kraja? I? Gde je ona sada? Kući je. Čeka te, želi nešto da ti objavi. Šta? Reci mi, šta? I ona želi da se venča. Molim? Trudna je, mama. Mama, šta će ti ta puška u ruci? Draga sestro, prošlo je 40 dana. U čast tome spremila sam veličanstven ručak. Deca nisu gladna.